Poslednja trka Kupa Srbije u planinskom biciklizmu biće vožena u nedelju na 4. kilometru, a organizator je biciklistički klub Bajkem iz Pirota uz podršku Biciklističkog saveza Srbije. Trke će biti organizovane u 13 kategorija, a Pirotski klub će imati 12 predstavnika. Klub je spreman za takmičenje, imat ćemo 12 predstavnika koji će voziti u različitim kategorijama, kadeti, mastersi i CFA kategorije i mlađi kadeti. Trka se boduje za Kup Srbije, pošto je poslednja trka Kupa Srbije. Ove godine imali smo čast da ponovo organizujemo tu trku, jer smo veoma uspešno organizovali državno prvenstvo Srbije koje se održalo u avgustu mesecu. Trka se organizuje uz podršku grada Pirota, turističke organizacije, a pomoć će pružiti i članovi Radio kluba Pirot i odreda izviđača Stara planina. Takmičenje počinje u 11 sati, a zbog epidemiološke situacije trke neće moći da prati publika.